Na novosadskom Dedinju, kako Sremsku Kamenicu još nazivaju, pevač Miloš Bojanić poseduje pravi raj i bogatstvo koje je sam stvorio. Nije tajna da je svoju vilu sam projektovao, a kad se ne bavi građevinskim radovima, pevač slobodno vreme ispunjava još jednim skupim hobijem. U pitanju je kupovina i restauracija starih automobila. Grand je imao ekskluzivnu priliku da zaviri u njegovu garažu oldtajmera i sazna da li je Miloš Bojanić majstor za sve. Pa evo, pokušavam da budem, ako uspem u svemu tome. Hajde da prvo saznamo šta podrazumeva restauracija oldtajmera. Stari deo uzmeš, pa ga peskiraš, ofarbaš, ono što je za farbanje, ono što je za kromiranje, kromiraš, motor se uradi, menjak se uradi, sve ovo drugo, uglavnom je o kromiranju, farbanju, u tome se sastoji restauracija i popravkama raznim. Svoj hobi odavno je pretvorio i u biznis. A osim što svoje oldtajmere izdaje za specijalne prilike, Miloš i restaurira tuđe automobile, a jednim se upravo nama pohvalio. On ima oko 4000 kubika, ima 6 cilindara. Ovo je automobil redak, automobil mali broj ga ima iz razloga što je serijska proizvodnja bila u sportska. A cena? On će se prodavati samo na aukciju, a ne da ima neku cenu. Njegova cena je od nula do neke granice koju onaj koga voli, koji će da ponudi tu cenu, neku XY. A šta je to sve promenio na ovom lepotanu i da li je on stariji od njega? Stari je dosta od mene, on je 31. godište. On je, koga mi ti. Ali je u odličnom stanju bio, jedino je motor bio totalno pogrešno urađen. Sve je tuđe na njemu bilo, nije ništa bilo kako treba. Sad smo ga doveli u red. On je sad stvarno kao nov. Ovaj auto, narednih 100 godina, nema problema, garancija je za njega neograničena jer je sve novo, a ove automobili se malo voze, to je samo za parade, za izložbe i tako. Ne krije da mu oldtajmeri pričinjavaju najveće zadovoljstvo, te da je u stanju da ceo dan provede u svojoj garaži. Ovaj deo kojem sad si me zatekao, ovo je najdraži, najlepši deo. Kad se montiraju ovi hromirani delovi, ja tamo imam gomilu tih hromirani delova i kako koji deo stavim, on dobija, vraća se u svoj probitni izgled, a posebno ovi hromirani delovi mu daju posebnu ljepotu. Tako da ovo je stvarno najljepši deo posla. Ja nisam mogao da propustim i danas, iako je nedelja, da ne radim, da vučem sad da ga vratim u njegovo prvobitno stanje. I to će biti vrlo brzo. Ovaj lepotan uskoro ide na put, a Miloš jedva čeka dan kada će ga novi vlasnik preuzeti. Ja očekujem da u toku sledeće nedelje da će biti upaljen i biti spreman da putuje za Švajcarsku. Hajde da malo zavirimo i unutra. To je sve original, to je nema, ništa se ne dira, ovo je presvučeno. Ja mislim tamo se pali na, ima valjda se posao. Pa kao traktor, tako se pali. Moramo ga provozati, moramo preći bar jedno 100-200 km da ustanovimo da je to sad sve ispravno. Na svom mjestu ispravno, da. Koliko još posla, da ne kažemo, automobila ima u planu još da sredi? Ja imam da završim i da samo sastavim i sklopim moj automobil Ford A iz 29. godine. I ima jedan Fića, pošto je to nekad bio moj prvi auto, njega ću polako
kasnije, kad baš ne budem ništa imao da radim, da završim, i tu je kraj. Što se tiče automobila, da nekom drugom radim, ovo je posljednji automobil koji radim i više neću. Iako tvrdi da je konačno pronašao svoj mir, morali smo da ga pitamo da li postoji šansa da ponovo uđe u neki reality. Ne idem nigde nikad više u životu. Ne može niko više platiti jedan sat moje slobode, a kamoli dan, mjesec i godinu. Kako njegov mlađi sin Mikica trenutno bije bitku u realitiju, zanimalo nas je i da li je pred ulazak tražio savjet od oca. A tu nema. Ja sam generalno rekao da ne obruka porodicu i što kaže, i pleme svoje, nas sve. To je jedino što mogu da mu kažem. Tamo se menjaju situacije iz sekunda u sekundu, a kamoli iz sata u sat i iz dana u dan. To je opasna psihološka igra koja zahtjeva da ti mozak radi brzinom Putinove rakete. 10 puta brže zvuka. Nismo više mogli da Milošu oduzimamo dragoceno vreme, te smo ugasili naše kamere uz obećanje da će uskoro da nas provoza Novim Sadom nekim oldtimerom.